U nedelju dolazi car Konstantin, ovo utakmica danas bila je dobar uvod što se golova tiče. Pretpostavljam da je tu i među ovim igračima bilo oni koji su potencijalni za nastup u nedelju, tako da je ta neka atmosfera, veza postojala. Naravno, da. Mi ćemo sigurno koristiti neke od ovih igrača ovde. Neki će početi utakmicu kao Vlajković, se vraća iz kartona. Danas je odigrao 60 minuta da bi ovaj održao ritam, jer nije igrao sad za vikend. Svakako je Petković dao danas 3 gola. Ilić je tu, Tomović, to oni koji su već negde i puno puta u stvari bili starteri, tako da sve u svemu nemamo mi sad 25 ili 6 igrača da možemo baš tako paralelno da kuramo dva tima, ali eto, ovo što smo danas napravili, kažem, imam, mislim, neku svrhu i nadamo se da će neki od ovih igrača napraviti bar približan učinak tamo u nedelju kad budu dobili minutaž. Petković se nametnuo hat-trikom. Pa jeste. Ovo je dobro golo. Jako dobro, dva izuzetno lepa individualno i ovaj jedan iz akcije, ovaj Oni Stanković iz osmišljene fine akcije, tako da dobro je da je tako. Dolazi car Konstantin, prema ocenama mnogih, jedna od boljih ekipa, ovi koji su ispod nas, naravno. Tako da, bit će dobra utakmica. U svakom slučaju, očekujemo, naravno, da se nastavi ova serija. Da, očekujemo, naravno, imamo obavezu da bude tako. Car Konstantin, ko što i tabela pokazuje, to je ovaj, ne mislim da je trenutno četvrti na tabeli, ili tu negde treći sa Jagodinom, ne znam baš tačno, ali izuzetno kvalitetna ekipa, to smo konstatovali u prvom delu, tamo smo imali jednu jako interesantnu utakmicu, dobili smo je ovaj 2-1. Oni ovog proleća igraju malo promenjivo, poslednje dve su dobili, ali generalno igraju ovaj promenjivo, ali imaju sigurno kvalitet, braća Petrović, Mitić, Lazarević i ostali igrači, znači koji su igrali malo viši nivo, ali eto, nama ostaje ovaj obaveza nekako, imamo već i neko moranje pobeđivanja, imamo tih 5 koraka prednosti, nadamo se da ćemo da rešimo to i da polako privodimo te stvari kraj.